Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije u kojoj donosimo pregled događaja na staropazovačkoj kulturnoj sceni, a najviše pažnje ćemo posvetiti poeziji jer prvi prolećni dan se obeležava kao Svetski dan poezije. Upravo na 14. godišnjicu Martovskog programa nad Srbima na Kosovu i Metohiji, u subotu uveče je u Domu kulture u Starim Banovcima predstavljen istorijski roman Jelene Krtolice, Jug Bogdanova kći. Jelena Krtolica rođena je u Prištini. Studije je završila u Kosovskoj Mitrovici. Silom prilika morala je da napusti Kosovo, što kako kaže nije i ne veruje da će ikada moći da prežali. U jednom trenutku stvorila se potreba da istoriju i ono što je vekovima ranije stvarano i nažalost kasnije uništeno zabeleži i za glavnu junakinju uzima stvarnu ličnost kneginju Milicu. Htela sam da saberem to sve što može da se nađe i o svetinjama na Kosovu i Metohiji i uopšte o tome kako izgledalo. Znači, kneginja Milica se tu prosto nametnula kao vladarka koja je živela u tom razdoblju između carske Srbije i otomanske imperije koja je posle celu Evropu stavila u mrak. Jug Bogdanova kći je istorijski, ali i ljubavni roman, u kome autorka osim događaja, potkrepljena istorijskim činjenicama, opisuje ceo život kneginje Milice. Bilo je zaista teško snaći se, pogotovo u početku, dok sam ulazila u priču, sastaviti likove, stvoriti između njih tu neku atmosferu koja, mislim, prvo je teško zamisliti uopšte kako je to izgledalo u to vreme, kakvi su bili odnosi među ljudima, kako su se oni obraćali jedni drugima. Tako da jeste potrebno dosta mašte, ali sa druge strane treba i voditi računa o tome da se ne naruši to što znamo uopšte, iako je oskudno, o tom periodu. Najviše iz Dubrovačkog arhiva. Znači, tu se mogu dobiti najprecizniji podaci, čak recimo i o tome kad je Jelena Balšić, ćerka kneza Lazara, išla na krunisanje Žigmunda, ugarskog kralja, znači krunisanje za cara. U Dubrovačkom arhivu postoje podaci koliko ukrasa za konje su tada kupili, kako je ta svita bila opremljena, okićena. Znači, Dubrovački arhiv ima vrlo, vrlo precizne i detaljne podatke i najviše otud, a pritom i naša epska poezija je dobar izvor. I osim toga ima, znači, raznih istoričara koji se sada više bave i sa nekog drugog aspekta i malo se više posvećuju tom pitanju kosovskog boja i izlaze sad neke druge možda istine na videlo. U knjizi su i podaci za koje malo ko zna. Ja sam roman pisala oko godinu dana, nisam mnogo dugo, ali sam ga pisala zaista neprekidno i toliko me vuklo i sad, mislim, zahvaljujući internetu mnogo je lakše doći jer imate na jednom mestu, nije neophodno listati veliku literaturu i tako dalje, znači može da se nađe tu na jednom mestu dosta podataka, ali se uvek otvaralo nešto novo, kako tražim jedan podatak, dobijem neki sasvim drugi i onda sam od jednog istoričara dobila pitanje odakle mi uopšte podatak da je car Dušan zvao svetog Grigorija Palamu da bude patrijarh srpski, jer je to podatak koji retko ko zna, čak i bogoslovi ga ne znaju, mislim, ovaj mi je gospodin to tako objasnio, ali ja sam zapravo do tog podatka došla tako što me jako interesovala ta činjenica da je car Dušan odveo svoju caricu na Svetu Goru i istraživala sam taj moment da li on to uradio iz obesti da bi dokazao svoju silinu i da može da krši čak i te toliko stroge, rigorozne zakone da ženska noga ne sme da kroči na tlo Svete Gore. I došla sam do toga da je zapravo po sredi bilo to što je kuga harala Evropom, a Sveta Gora je bila prirodni karantin. I on je samo hteo da svoju porodicu skloni tamo, da
ih sačuva od kuge i da pritom caricu Jelenu sluge nosile na nosilima da ona ne bi zapravo hodala po tlu, kao eto da toliko ispoštuju bar taj zakon. I on je tamo sreo Grigorija Palamu i pitao ga, je zamolio da dođe, da bude, a on je to odbio. Promociju romana, koja je izazvala veliku pažnju publike u Starim Banovcima, upotpunio je dečiji crkveni hor Ostrog pesmama sa Kosova. Nakon Juk Bogdanove kći, debitantskog romana Jelene Krtolice, iz njenog pera ćemo sigurno čitati još knjiga o bogatoj kulturnoj baštini i tragičnoj istoriji srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. S ciljem od promovisanja, čitanja, pisanja i objavljivanja poezije širom sveta, 1999. godine UNESCO je ustanovio Svetski dan poezije, koji se od tada svakog 21. marta obeležava različitim manifestacijama. U savremenim društvenim sistemima uticaj poezije znatno je umanjen. Međunarodni dan poezije obeležili su i u Pazovačkoj gimnaziji. Poezija se smatra najstarijom vrstom književnosti. Nekada se doživljavala uzvišenom. Da li je aktuelna i danas? Mislim da jeste. Nikad neće zamrati poezija. Uvijek će biti onih koji će vidjeti u stvari lepotu te poezije. Mislim da ima i dalje i čitalaca dosta i da je to sve u zadnje vreme da je digitalna era to onako zabačeno, jer ljudi nemaju neku naviku i neko ne osjećaju više to. Tu neke emocije i ne pronalaze se u tako tim nekim delima, tako da mislim treba više da se probudi svest tih samih čitalaca, a to naravno moraju autori da doprinesu to. Mislim da jeste jako bitna, sad da li je aktualno, to zavisi od pojedinaca, ali bitna mislim da jako jeste. Poezija današnjice nije toliko aktualna, ali dalje se čita i dalje ima jako veliki značaj u društvu i veoma je rasprostranjeno po celoj Srbiji kao i uvek, i pesme idu sa kolena na koleno i veoma je bitno u stvari održavati svaku pesmu, kroz neke pesme čak se i produžuje tradicija. Ja mislim da je to samo plasirano u nekim novinama i medijima da je poezija i književnost nezastupljena. Poznajući decu koje ja predajem, izuzetno su inteligentna, talentovana, čak vole da čitaju i pišu poeziju i pišu lirske sastave, veoma lepo se izražavaju. Povodom Svetskog dana poezije u Pazovačkoj gimnaziji održan je javni čas srpskog jezika i književnosti, na kome su učenici govorili stihove svetskih i srpskih pesnika, ali i svojih školskih drugova. Dokaži mi, do trena kada more ispari, da neću sam u večnost uploviti, sa ranama teškim kao vuk samotnjak, sa ranama koje se mogu izlečiti, jer još imam vremena i dalje imam zašto živeti. Ja svoje pesme pišem tako što zamislim neku melodiju u glavi i onda ih na tu melodiju napišem tekst pesme, tako da one po meni imaju pravi smisao tek kad se otpevaju. Ali mogu da se recituju i trudnice da tekstuju budu što lepši, uglavnom su to ljubavne pesme. Ja kroz te pesme iskazujem svoje osjećanja i kroz pesme mogu da kažem sve što možda ne mogu ovako uživo ili nekome da kažem, ja to sve mogu da iskažem kroz pesme. I poezija, mislim, to je ono, u Srbiji je nema toliko, sve je manje prisutna, ali ima još uvek ljudi koji pišu i ja sam jedan od njih. Pišem sa različitim temama pesme, pišem onako ponekad, u naleta inspiracije, tako da uživam u tome. Ta ljubav se javila još kad sam bio mlađe, da kažem, nisam ni znao o čemu se tačno ni radi, nego sam eto tako pomalo pisao, nešto dok nisam shvatio stvari da to ima smisla, dok nisu neki ljudi koji imaju više iskustva od mene dali neke pozitivne kritike i onda sam tako u stvari i nastavio i dobio još motiva da pišem i da više čitam. O čemu govoriš u pesmama? Pa evo, pesmama obuhvatam po meni ceo neki život i sve neke splete okolnosti, ljubavi, tuge, sreće, nekih dešavanja. I u vrtlogu okeana pena se novih kapljica beli. Tu je sva voda i sviju dana. Reka nas spaja, a kopno deli. Nekada su se i srca osvajala stihovima i emocijama utkanim u njih. Današnji momci nisu tako romantični. Tako da
jednostavno oduševila bi se kada bi mi došao ispod prozora i neko govorio stihove. U odnosu na kakvo je vreme danas, mislim da bi bio ismevan, iako je to jedna jako prelep način iskazivanja ljubavi kroz stihove i kroz reči. Ja sam to već jednom uradio u 8. razredu u školi, znači napisao sam pesmu za jednu djevojku i nisam bio ismevan. Možda se danas manje vrednuje, ali moć stihova ne treba ni podaštavati. Smatra se da je poezija najstarija vrsta književnosti. Učenici druge godine Srednje ekonomsko-trgovinske škole u Staroj Pazovi imali su priliku da uživaju na času poezije koji su za njih pripremile profesorka srpskog jezika i književnosti Gordana Vujanović sa doktorkom koja ujedno piše i poeziju, gospođa Milena Severović. Bijaš ona topla i draga, nježna kao svila. Naša desanka bijaše i tuga krvave bajke i rasplesanog proljeća vila. U Srednjoj ekonomskoj školi je tradicionalno održan čas poezije. Profesorka srpskog jezika i književnosti Gordana Vujanović u saradnji sa doktorkom Milenom Severović, koja je inače i pesnikinja, su predstavili drugacima pomenute škole zbirke pesama. Pišem i eseje, pišem i kratke priče i moram da kažem da imam veliku podršku opštine Stara Pazova i predsednika koje mi uvek pomažu kad god se zato ukažem prilika. Želimo da ih učinimo što sve stranijim, da i oni malo osete koliko god sve ja trudila na časovima da im objasnim, da im približim književno delo i nastavnici pre mene, naravno, mislim da ovakvi časovi prijaju njima i da ih prosto na neki način zainteresuju još dodatno za poeziju i uopšte za književnost. Učenici su pažljivo i netremice slušali pesme koje je odrecitovala pesnikinja i nakon časa su bili puni pozitivnih utisaka. Pokazala nam je svoje dela koje se meni mnogo sviđaju, pogotovo delo Jasenovac i baš su lepe pesme stvarno, a i sviđa mi se što nam je dala te životne savete koji nam mogu poslužiti u životu. Reka nam je da radimo ono što volimo, da budemo istrajni i to je ono što je meni ostalo kao najupečatljivije. Veliko iskustvo pesnikinje kao i životni saveti koje nam je podelila, koje je podelila sa svima nama. Najviše mi se dopalo iskustvo pesnikinje vezano sa ratom. Pesnikinje počela da piše u Zagrebu na fakultetu. Kroz detinjstvo inspiraciju pronalazila u pesniku doktoru Jovanu Jovanoviću Zmaju. Ispunio je se san da radi u domu zdravlja koji nosi njegovo ime. Ušla je u različite antologije kako za odrasle, tako i za decu. Prevela je veliki broj pesama nemačkih autora kao što i Goethe. Napisala je 20 knjiga od kojih je objavljeno 16. Književnost je spada u jednu veliku svjetsku kulturnu baštinu. Ona je dio, naravno, i srpskog identiteta i nadam se da ću dio mladih ljudi zainteresovati da i sami pišu ili, ako ništa drugo, da pročitaju neku dobru knjigu, možda moju, a možda i od nekih većih autora, svejedno, ali treba raditi na tome da mladi što više i više čitaju knjige, jer, nažalost, današnja tehnologija, sjedenje za kompjuterom, otuđuje nas jedne od drugih, a književnost je tu da nas bliži. Smatra se da je poezija najstarija vrsta književnosti i nezaobilazan element u procesu odrastanja i sazrevanja svakog čoveka. Upravo taj cilj je imao i ovaj čas poezije. O tome da se trud isplati i da vredi raditi na sebi i da se talenat i znanje cene, svedoči mlada studentkinja Ana Anastasov. Pored dosadašnjih stipendija koje je dobijala upravo zahvaljujući svom radu, nedavno se našla prva na rang listi za izuzetno nadarene studente, te tako kao jedina iz Srema imala priliku da u Palati Srbije prisustvuje svečanosti i preuzme stipendiju lično od predsednika države. Ana Anastasov iz Stare Pazove je studentkinja treće godine Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, smer snimanje i dizajn zvuka. Vredna i uspešna još od osnovnog, a zatim i tokom srednjoškolskog obrazovanja, imala je podršku lokalne samouprave kroz nekoliko stipendija, zatim je zahvaljujući proseku na fakultetu dobila državnu, a najnovija je stipendija za izuzetno nadarene i talentovane srednjoškolce i studente.
Ja sam saznala da sam prva u oblasti kulture na rang listi i samim tim sam dobila priliku da mi predsednik lično uruči sam ugovor o toj stipendiji. Bio je tu prisutan i hor i sam program, držali su govore razni ljudi i ne znam, lepo je kada znate da imate podršku od države i kada vam to na takav način pokažu. Stvarno je lepo osjećaj biti sa tim ljudima koji se jednako trude kao i vi. Vrednost stipendije je udvostručena, tako da iznosi 24.000 mesečno u narednih godinu dana. To su stipendije koje se ne vraćaju, mogu da ih produžim ako budem održala isti prosek ocena. I eto, meni ove stipendije mnogo znače zato što mogu da kupim opremu koja mi je neophodna za moj rad, tako da i ovo sve što vidite ovde je u stvari kupljeno od različitih stipendije. Mnogo je bitan i taj moment da je stvarno neko vas podržava i da vam daje do znanja da veruje u vas, da to nisu samo roditelji i cela porodica, nego i, da kažem, država. Nosilac je nagrade za aranžman, za radiodramu, studentske nagrade Nedade Polo za kreativni izraz, zahvaljujući kojoj je otputovala u Brazil na konzervatoriju, a od novčanih ulaže u opremu i trudi se da svakodnevno radi na sebi, ali fakultet joj je na prvom mestu. Što se tiče nagrada, to su nagrade, prva nagrada je na takmičenju The Best Musical Mind. Tamo sam osvojila drugo mesto za aranžman, radila sam muziku za jedan video koji sam preuzela sa interneta. Nakon toga je nasledila nagrada u Novom Sadu, na drugo mesto sam dobila za radiodramu. Ona je bila onako, ona je specifična, radila sam je, bila je kao deo završnog ispita u srednjoj muzičkoj školi. Nju sam priložila kao radiodramu za prijemni ispit i na kraju je završila na tom takmičenju. To je takmičenje srednjoškolskih tonskih snimaka u Novom Sadu. I posle toga bila sam deo jednog tima koji je osvojio studentsku nagradu Nedade Polo. Sarađivala sam sa kolegama sa menadžmenta sa mog fakulteta. Radila sam snimanje i dizajn zvuka za njihovu radiodramu. Eto, to je nešto najnovije. Naravno, sada za već, kada imam, da kažem, dosta teorijskog znanja, mogu da imam i praksu van fakulteta, tako da trudim se da radim različite stvari, šta god mi padne pod ruku, da tako kažem. Odlazim u privatne studije, pričam sa ljudima koji se već dugo godina bave ovom profesijom i eto, nadam se da će tako ostati. Što sam starija, to mi više znači da mogu da sviram, a eto, sada sam se u proteklih godinu dana malo više bavila zvukom, radila sam dosta radio drama, ali sada pošto dosta snimamo muziku na fakultetu i bavimo se time, mislim da je opet red da se vratim na komponovanje, da se bavim muzikom, tako da eto, sada imam opremu, evo ova oprema je stigla pre nekih meseci i po dana, pa bit će mi mnogo lakše da ostvarim sve to. Volela bih da otvorim neki kanal ili tako nešto gde bih mogla to sve da priložim. Žao mi je što video ne mogu nigde da objavim jer nemam autorska prava za video, ali svakako da može, ima nekih stvari koje su pristupačne. Nikad nije sigurno šta donosi dan, šta noć, to su neke prilike koje se dese neočekivano, neki novi ljudi se tako pojave odjednom nenadano, ali zato je bitno da se dosta krećemo, da radimo i ono što volimo i što ne volimo, da bi uvideli dobre i loše strane jednog i drugog i samim tim tada upoznajemo neke nove ljude, pogotovo na tim snimanjima koji možda mogu da nam pomognu, ima stvarno dobrih ljudi. Volontirala je na RTS-u, radila za Beoviziju, povremeno odlazi na Kolarac. U trenucima odmora svira za svoju dušu i komponuje. Svesna ipak da je put do uspona često i pun padova, veruje da trud nije uzaludan i da će jednog dana imati svoj vlastiti muzički studio. Nekad to može da bude samo neki običan citat koji u meni pokrene milion emocija, naravno poezija, proza, druga muzika, to mi je, da kažem, najveća inspiracija, ali to se može pronaći u svakodnevnom životu, samo treba da slušamo svoje emocije i one će nam nekako reći šta treba da stvorimo i onda eto, tako kroz taj neki proces.
Mnogi sigurno pamte televizijsku komediju Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo, sa Milenom Dravić i Slobodanom Đurićem u glavnim ulogama, koja je premijerno bila prikazana 1976. a mnogo puta proglašavana za najbolju TV dramu. 40 godina kasnije, 26. aprila 2016. godine, na zemunskoj sceni teatra Carte Blanche premijerno je izvedena pozorišna verzija ove komedije u kojoj igraju Neda Arnerić i Feđa Stojanović prošlog petka i na pazovačkoj sceni. Izvinjam se što vas prekidam, učitelj ove lepe i poučne knjige, kapitale je slobodno. Pa valjda vidite da je sve slobodno. Kultna televizijska drama iz 70. godina prošlog veka Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo, po tekstu Milana Nikolića i u režiji Soje Jovanović, 4 decenije kasnije dobila je svoju pozorišnu verziju u postavci Erola Kadića. U novoj pozorišnoj verziji Neda Arnerić i Feđa Stojanović repriziraju uloge Borke i Milića. Pa ne samo što smo prenali na pozornicu, nego smo je malo i adaptirali s obzirom da Slobodan Đurić i Milena su imali po 25, 6, 7, 8 godina i to je bila jedna ljubavna priča mladosti. A mi smo prebacili, znači tekst je netaknut, jedino što su godine glavnih glumaca, protagonista, oko 60. I samim tim priča dobija neku drugu boju i zato ja volim ovu predstavu, jer mislim da treba da damo nadu i nama starijima da kad se najmanje nadamo možemo da sretnemo saputnika svog života. To je upućeno onima koji su sami i koji bi želeli da ne ostanu sami. Za razliku od prve verzije u kojoj su bila još 3 sporedna, pozorišna ima samo 2 glavna lika. U TV drami je bilo nekoliko likova, ali mi smo to adaptirali za pozorište i to se nekako otvorilo na jedan dobar način, nas publika gde god gostano jako lepo primaju. Mi smo bili ne samo ovde u ovoj našoj zemlji, nego smo bili preko okeana i Australije, u Kanadi i svuda smo doživljavali baš onako nepodeljeni uspeh sa publikom. Oni to razumeju, tu ljubavnu priču između dve osobe koje su sad u ozbiljnim godinama. A osim u ovoj, Nedu Arnerić može publika da vidi i u novoj pozorišnoj predstavi. Izašla je nova predstava Basarin Kabare, koji se daje u Teatru Slavija i sa kojim ćemo puno putovati. Irfan Mensur i Boda Ninković su protagonisti, Irfan je i režirao, a tekstovi su Basarini originalni, pisani za u našu predstavu. Feđa Stojanović zabavlja sve svako veče putem TV ekrana, kao ponosni deda u seriji Istine i laži. U pozorištu, kaže, igra sve manje. Sad pogotovo od kada radimo ovu seriju, ja nemam ni vremena, jer bukvalno radimo svaki dan od ujutru do uveče i tako. Dovoljno mi je ovo, zaista mi je dovoljno, ovo što sad radim. Ne. I čeka nas, bukvalno sad, ta serija nas čeka i sledeću sezonu, pa kako sad pričaju, možda i onu tamu, tako da će to da traje ko nekad čuveni strip Julia Jonesove, koji je trajalo u nedogled. Jedan je od danas poznatih profesionalnih glumaca koji je ponikao iz amaterskog pozorišta. Ja sam bio član onog čuvenog amaterskog pozorišta Dadov, iz koga su ponikli mnogi, mnogi poznati glumci i imam jedno zaista divno sećanje na to vreme, tako da u svakom slučaju se obradujem kad vidim da se neguje da i dalje taj amaterizam, to je onako jedna čista ljubav. Amaterska pozorišta mogu da budu apsolutno na nivou profesionalnih pozorišta, pogotovo sam čula da ovde u Pazovi to funkcioniše savršeno i svaka čast i nek se održi i navijamo za amatersko pozorište u Staroj Pazovi. Rado bi, kažu oboje, i zaigrali na amaterskoj sceni. Uz preporuku da nađete uvek malo vremena i za kulturu i uživate u brojnim kulturnim sadržajima kako na staropazovačkoj kulturnoj sceni, tako i šire, završavamo ovu emisiju i vidimo se svakako ponovo za nedelju dana. Do tada svako dobro i doviđenja.